Zovem se Borislav Ćosić. Borilačkim veštinama se bavim 40 godina. U traganju za efikasnom veštinom izučavao sam mnogo borilačkih sistema. Na tom putu sam imao mnogo uspona i padova, a to mi je pomoglo da shvatim da nema nedodirljivih i nepobedivih. Da bi veština bila efikasna, mora biti proverena na tvrdom tlu realnosti, jer je čovek vekovima tražio puta i načina da se jačoj fizičkoj sili nasmeje u lice. Eklektički borilački sistem je jedna takva priča. Ja sam Borislav Ćosić, osnivač i glavni instruktor eklektičkog borilačkog sistema. Moj početak je bio davne 86. godine kad sam ušao u Wing Chun i Jeet Kune Do klub da postanem bolji, jači, brži, da postanem nepobediv i nedodirljiv. Moje prvo razočarenje je došlo u trenutku kad sam shvatio da nedodirljivi i nepobedivi ne postoje. Tako je krenuo moj razvoj i tako sam došao do eklektičkog borilačkog sistema. Škola eklektičkog borilačkog sistema je primala učenike konstantno. Jedan od učenika iz prve generacije 2002. godine je došao u moju salu. To je bio Nikola Minić. Došao je sa karatea, došao je kao mlad, kao željan znanja. Videlo se da je hrabar i da ne preza od toga da se suoči sa svim izazovima koje mu nameće jedan ovakav sistem. Krenuo je da radi, krenuo je da napreduje i tu se između njega i našeg borenja rodila ljubav. Napredovao je, vrlo brzo je postao deo demo tima i postao je pomoćni instruktor u prenošenju znanja. Ja sam Nikola Minić, instruktor sam Eclectic Fighting sistema, nosilac sam 12. ranga. Kroz moje borilačko iskustvo bio sam ADCC šampion u filiji organizaciji isto Open Serbia. Bio sam učesnik evropskog prvenstva. Borenjem se bavim već 22 godine. Instruktor sam, imao svoju školu. Završio sam fakultet sporta i fizičkog vaspitanja, tako da sam uklopio sve lepo i korisno, što se kaže. I u narednim epizodama ću sa Borislavom Ćosićem demonstrirati i prezentovati IFS sistem. Sada ćemo držati jedno malo, kratko predavanje od 3 elementa. Znači, pokazat ćemo jedan specifičan direkt bez tela, bez ramena, bez ičega. Kasnije ćemo vam pokazati kako se dodaje sila tom udarcu da bi funkciju. Stopala su širina ramena ili malo šira. Ruke obe su istog dometa. Znači, tako predstavljamo sve. Predstavljamo život, to je taj neki neutralni odnos. Direkt se radi tako što se duža ruka, znači ova koja je isturenija, izbaci ka centralnoj liniji u visini vašeg nosa. Spustimo ruku, opustimo, ide drugi direkt. Pa opet sledeći, pa opet opustimo. Direkt i još jednom direkt. Kakvu mogućnost imamo ovdje? Imamo da iz ove pozicije odradimo 2 direkta. Na jedno brojanje idu 2 direkta. 1, pa 2. Idemo dalje. Vidjeli ste da tu nema ramena, nema ničega. Jeste slab direkt, ali ćemo ga dograditi. 3 direkta. I naravno, iz isturenog stava, kad uđemo u kontakt i izbacimo direkte koji nam daju prednost da nastavimo dalje. Sa time smo za sada završili. Idemo element koji je neophodan da razvijemo snagu direkta. Imamo osnovno kretanje sa strane na stranu, se pokrećemo i kasnije ćemo pokazati čemu služi, znači da se pomerimo sa linije napada, a to ćemo sad iskoristiti i da pojačamo silu tog našeg direkta bez ramena, bez tela.
Idemo prvo kretanje. Tako. Tu smo. I sad ove direkte koje smo radili ubacimo u trenutku kada direkt treba da stigne do mete naše, tada i vaša noga treba da dodirne pod. Tu smo. Brzo ćemo ovo rešiti. To je to. Dalje, idemo prvu odbranu koju radimo, zaštitu. Imamo 3 vrste zaštite kad se borimo. Jedna je zaštita blokom, sad ćemo ga vežbati. Druga je zaštita distancom. Treća je zaštita eskivažom. Najčešće sve 3 stvari kombinujemo. Sad radimo tan sao, pokazat ćemo, onako izgleda specifično, ali u nastavku ćemo pokazati gdje kao takav može još da se primenjuje, čemu služi sve. Opet smo u neutralnom odnosu, širina ramena, ruke zategnute pored tela. Ruke su odvojene od tela jer kad parkiramo ruku na telo, o rukama više ne razmišljamo. A pošto imamo osnovne principe, a jedan od principa je tih osnovnih da se razvije nezavisan rad ruku, mi stalno upošljavamo mozak da razmišlja o toj ruci, znači nije parkirana pa sad radi ova ruka i ostalo, nego moram da razmišljam i o toj ruci. Dok to pripremamo, izbacujemo tan sao od sebe i ka gore i vratimo ruku. Pa druga ruka ide, pa vratimo i tu drugu ruku. Pa još jednom uradimo i sad dodamo i drugi tan sao da vidite, znači, kakva je to pozicija kao 2 stranice slova A. Ne uvlačimo laktove unutra, laktovi nisu preširoko gore, nego jedna obična, normalna pozicija, jedan normalan prirodni ugao. I taj tan sao ćemo sad u kretanju uraditi. Evo ga ovde i dalje gledamo u tog protivnika. Tu sam i opet radim. Tu radim tan sao. I sad ćemo naravno dodati i taj twist punch koji smo vežbali do sada. Znači, evo ga ovde, tan sao, direkt, tan sao, direkt, tan sao, direkt. Šta smo omogućili time? Da u isto vreme, dok se štitimo i zadajemo udarac, da ne štitimo, pa onda odgovaramo, nego čim smo se zaštitili, odmah smo i odgovorili. Ja ću sada to pokazati, malo ja, malo Nikola, kako to izgleda u školskom obliku, znači početnička varijanta. Radit ćeš mi levi kroše, Nikola, širok kroše. Za početak krenite sa širokim pokretima da biste imali percepciju bolju. I evo ga, drugi, tan sao, direkt. Pa ponovo, tan sao, direkt. Još jednom, tan sao, direkt. Sad ćeš, Nikola, ti 1, 2, 3 puta to uraditi, a onda ćemo dodati još seriju direkata posle toga. Evo ga, široki kroše lagano, tako. Slobodno mene gađaj, tako. Možeš, ja? Može. To. I sad ćemo još jednom, sad ćeš ući posle odgovora, ulaziš na seriju direkata da probaš da završiš priču. Možeš, evo. Isti ćemo da radimo. Može zadnji. Sad šta je važno da znate? Nećemo vam ovako šturo pokazati samo sad tako. U zavisnosti od njegove reakcije, ako je radio kroši i ako je dobio udarac, nije sigurno da će on pobeći nazad. Možda ostane na mestu. Dum, onda ne mogu da uđem ka njemu, pogledajte distancu. Znači, ako je radio taj kroše i ostaje tu, ja formiram distancu da odradim seriju direkata bez da ulazim ka njemu. Sad, ako je, stani u desni, molim te da mogu da, tako je. Desni kroše ide. Ako je pobegao nazad, ulazim, idem ka njemu. Jedna od čestih situacija, pogotovo realnih situacija, je kad udarim čoveka, bum, da krene ka meni. Op, šta ću sada? Stani, molim te, u levi stav, da bi bolje videli. Pa krenuo je ka meni.
Znači ja moram da formiram distancu da me ne ugrozi. Evo, bapa krenuo je, op. Znači ta serija direkata može da se radi bez obzira na sve. Opa, op. Znači da ga sprečim da nastavi da se kreće ka meni. Napravili smo mali uvod, znači školski oblik onoga što ćemo sutra primenjivati. Učenicima obično kažem, ovo što tebe danas učima izgleda ti tako neprimenjivo, ja to primenjujem danas na ovom nivou i na osnovu toga imam ozbiljne rezultate. Ovaj Tan Sao izgleda ovako dosta plastično, sterilno. Međutim, njegova primjena je zastupljena u mnogim drugim jelima, kako bismo mi rekli. Kao začin jedan koji pomaže da to jelo bude ukusnije. Nikola, da li bi ti nešto pokazao gde bi primenio taj Tan Sao? Pa evo, na primjer, imamo taj u boksu dupli dekung, gde se štitimo kao blok. I da odgovorimo. Sada ista komparacija je Tan Sao taj. Evo me, pa druga, može i druga. Zaštitio sam, hopa. Da, uđemo u priču. Druga stvar, može i direkt. Evo me, sa strane sam ušao. Hopa, udario sam, hop. Ili drugi direkt, hopa, evo ga, Tan Sao, evo me, hop. Dobro? Dobro, super. Evo, mogu ja dalje? Može, ajmo. Dobro. Gledajte, ovaj Tan Sao koji je pokazao, vidite gde je. Evo ga s ove strane, odatle udara direktno da bi ušao dalje na tu trapping distancu. Ali vidite ovo, direkt mi daješ isti, evo ga, presretanje, znači sa unutrašnje strane, gledajte polugu. Evo je poluga na ruci, iz ove pozicije može taj direkt. Opa, hop, poluga na ruci da bismo ušli dalje. A gledajte dalje, recimo direkt zadnji udarac po rebrima, izlazi se na Tan Sao. Još jedan, evo ga Tan Sao, napravio mi je priliku da izađem sa slepe strane protivnika gde me slabije vidi. I jedna onako zanimljiva i vredna stvar, recimo ako imamo klinč, a to ćemo kad budemo imali nekog gosta koji se recimo bavi boksom, onda ćemo tu neke klinčeve da radimo i ostalo, da vidimo kako iz tih nekih hrvačkih varijanti izlazimo, idemo u rvački drill. Tu sam, gledajte. Evo ga Tan Sao koji meni omogućava, uđi, uhvati me malo rvački, gledajte. Tu sam, uđi slobodnije, vidite. Tu sam da bih sebi napravio prostor da uđem dalje. Znači, Tan Sao nije samo puko postavljanje ruke, nego ima mnogo širu primjenu. A isto tako, kad mi daš taj direkt, na primjer, hopa pa kroše, evo ga, tu sam. Još jedno, može? Može, direkt. Evo, hopa, kroše, postoje u priči. Šta treba napomenuti? Biomehanička postavka je toliko ozbiljna da blok teško može da se, gotovo nemoguće da se pomeri. Može da me baci celog, da mi baci celo biće, ali do glave koju tretiramo kao da je od stakla, ne može da dođe tako lako. Zato je bitno napraviti, izvini, molim te, taj tup ugao. Tako je. Da ne bude ovako, onda bi... Sad ćemo reći kako se dolazi do toga. Kad radimo taj školski oblik, malo pre smo pokazali ovako iz direktnog odnosa, ruka se izbacuje od sebe i ka gore. Znači, ne ide na stranu, od sebe i ka gore, dlan se malo otvori da bismo emitovali energiju ka spolja, ne okreću se prsti ovde jer sam ovde već slab. Nadlaktica je paralelna sa podom, a prsti su vam u visini vaše glave. Samo tako, znači možete da dobijete ugao koji ima ozbiljnu biomehaničku postavku. Jel, imaš da kažeš nešto, Nikola, još? Nemam ništa, to je bilo to za sada što se mene tiče i naše prezentacije bloka Tan Sao i zaštite. Probajte ovo malo, imate tu prilike i da gledate i da vratite i ovo i ono. Ako nešto zaboravite, imat ćemo ponovo prilike da ovaj Tan Sao implementiramo u neku kombinatoriku, tako da ćemo se sresti ponovo. To, Nikola. To je to. Narode, živi bili. Živi bili.
Zovem se Borislav Ćosić. Borilačkim veštinama se bavim 40 godina. U traganju za efikasnom veštinom izučavao sam mnogo borilačkih sistema. Na tom putu sam imao mnogo uspona i padova, a to mi je pomoglo da shvatim da nema nedodirljivih i nepobedivih. Da bi veština bila efikasna, mora biti proverena na tvrdom tlu realnosti, jer je čovek vekovima tražio puta i načina da se jačoj fizičkoj sili nasmeje u lice. Eklektički borilački sistem je jedna takva priča.